Ana Kvadrat, Alagić i Aleksov. Dva sjajna producenta koji sarađuju sa nama već dugo, zaista uspešno. Moderni Aleksov i zaista fantastični Alagić. To je dobro. Lexington je dosledan. Oni sad imaju svoju liniju i prate to. Njihove se pesme sviraju u klubovima, ne samo kad oni sviraju, sviraju ih i drugi izvođači. I dobar je spoj da to bude neki polu-elektro, polu-živ sound. Da su oni već vrlo iskusna ekipa i mislim da ovde nema tu mnogo ni mesta za promašaj. I ubacite zeznute trilere. Da, tu ne svira. Ajmo ovu drugu polovinu što fali.